Novi zakon o javnim preduzećima predviđa da do marta 2017. svi direktori javnih preduzeća budu izabrani putem konkursa. Postavlja se međutim pitanje čemu novi zakon kada vlada Srbije nije u potpunosti poštovala ni prethodni, kojim je takođe propisan izbor direktora javnih preduzeća na konkursima. Od 19 javnih preduzeća koje je analizirala redakcija Insider.net, putem konkursa izabrani su direktori u samo 3 preduzeća. Jedan od njih, direktor EPS-a Aleksandar Obradović, nedavno je smenjen zbog toga što se, kako je objašnjeno, nije pridržavao mera štednje. Za v.d. direktora EPS-a imenovan je Milorad Grčić, kadar SNS-a i bivši direktor rudarskog basena Kolubara. Pomoćnica ministra privrede Dubravka Drakulić kaže da je uverena da će novi zakon biti poštovan jer je sada dat rok u kom direktori moraju biti izabrani. Šta će se desiti ako, recimo, se ne raspiše konkurs za 3 godine dana? Kao što smo imali priliku u prošlom zakonu da se nije raspisao konkurs za 3 godine, a morao je po zakonu da se raspiše konkurs. Šta će se onda desiti? Pa mislim da su vrlo male šanse da se tako nešto desi, s obzirom da smo rešeni da prosto dobijemo kvalitetan i profesionalan menadžment u javnim preduzećima. O tome je govorio i ministar i drugi ministri u vladi. Prosto nemam dilemu da se ovaj zakon neće sprovoditi. Iako je 2012. donošenjem zakona Srpska napredna stranka ispunila svoje predizborno obećanje o depolitizaciji javnih preduzeća, ispostavilo se da je to bila samo zakonodavna šminka koja u praksi nije rezultirala postavljanjem profesionalnih menadžera na rukovodeće pozicije. U većini javnih preduzeća konkursi nisu okončani izborom direktora, zbog čega već godinama, suprotno zakonu, njima upravljaju vršioci dužnosti. Zanimljivo je da je neposredno pre donošenja zakona u novembru i decembru 2012. vlada Srbije odlučila da imenuje direktore u 4 javna preduzeća. Na čelo javnog preduzeća Elektromreže Srbije postavljen je član SNS-a Nikola Petrović. Predsednik PUPS-a Milan Krkobabić seo je u fotelju direktora PTT Srbija. Goran Puzović postao je direktor javnog preduzeća Srbija vode, a za direktora Srbijagasa ponovo je imenovan Dušan Bajatović, član predsedništva SPS-a. Javno preduzeće Srbijagas jedan je od najvećih gubitaša i uz Puteve Srbije i Železnice Srbije preduzeće za čije dugove je država na ime garancija opredelila najviše novca. Onog trenutka kada preduzeća ne mogu da izmire svoja dugovanja, ona prelaze u javni dug, a otplaćuju ih svi građani Srbije. Predsednik Fiskalnog saveta Pavle Petrović kaže za Insider.net da su se dugovi javnih preduzeća i preduzeća u restrukturiranju godinama prelivali na državu. To traje još od 2011. a eksplodiralo je 2013. da su troškovi javnih preduzeća, zapravo njihovo zaduživanje koje je garantovala država, počelo se prevaljuju na državu, znači 13. 14. i to su postali najveći iznosi. Taj veliki primer je Srbijagas i on je ilustracija šireg problema. Znači, on je nagomilao milijardu, sad možda i milijardu i 200 duga evra koji je prebačen na te građane. Znači, sada država otprilike za te stare dugove svake godine plaća 200 miliona evra. To je otprilike koliko se dobilo godišnje za smanjenje penzija. Nakon izmena i dopuna zakona o javnom dugu iz 2015. država više ne daje garancije za pokrivanje gubitaka u planiranim budžetima javnih preduzeća, već sada država može da garantuje samo za ulaganja koja planiraju javna preduzeća. Direktor Uprave za javni dug Branko Drčelić kaže u razgovoru za Insider.net da nenamensko trošenje javnih preduzeća ne prelazi u javni dug jer država kontroliše trošenje sredstava za koje daje garancije. Da li je fair prema građanima da plaćaju dugove javnih preduzeća ako niko ne snosi odgovornost za nenamensko trošenje novca u tim istim javnim preduzećima? Svako javno preduzeće ima svoj menadžment. Taj menadžment ima plan poslovanja koji je usvojila vlada i oni moraju toga da se drže. Da li menadžment u potpunosti se pridržava toga što je u planu poslovanja, to je stvar kojim se bave neki drugi državni organi. Za vreme vlade Mirka Cvetkovića iz Demokratske stranke ukupan iznos garancije iz budžeta narastao je za milijardu evra sa 860 miliona krajem 2008. na 1,87 milijardi evra 2012. Naredne godine garancije su dostigle rekordan iznos od 1,93 milijardi. Na čelu vlade tada je bio Ivica Dačić, a vladu su činili SPS i SNS. Od 2013. iznos garancije koje država daje preduzećima se postepeno smanjuje, ali i danas čini 1/5 godišnjeg budžeta Srbije. Prema zvaničnim podacima koje smo tražili od Ministarstva finansija,
Trenutno, kroz garancije javnim preduzećima, država, odnosno građani Srbije, duguju 1,7 milijardi evra.